Nije ovo more. Ovo je pogled sa Ojkovice na Zlatarsko jezero, nadomak Nove Varoši i planine Zlatar. Ovdje ćemo obnoviti još jednu dedovinu. Mi kao serijal donosimo 3000 evra i za 3 dana domaćin uz pomoć rođaka i prijatelja ima zadatak da obnovi ognjište svojih predaka. Ovdje će to učiniti jedan Filip i to u sećanje na svog pokojnog dedu sa majčine strane. Majka kaže da je prema njima bio jako strog, obzirom da ima dve ćerke, da je bio svestan svega šta može da se dešava u tom nekom periodu adolescencije. Međutim, prema meni je onako bio blago odmeren, ali da mu slobodno mogu da kažem, iako sam, kažem, odrastao u očevom selu u kući sa rođenim stricem i babom, dedom, nekako sam iz cele familije sa njim bio najbliži. Nekada mali Filip ekonomiju je studirao u Beogradu, a sada želi da se bavi turizmom na dedovini. Celo odrastanje pamti kroz slike sa ovog imanja. Veliku dozu mog sadašnjeg sazrevanja i vaspitanja veliku ulogu imao. Imali smo i slična interesovanja, recimo on je i do svoje, da kažem, bukvalno smrti, do 75. godine, on je vodio kolo na veseljima, bio onako poprilično živahan. A naravno da me učio tradicionalnim i srpskim starim porodičnim vrednostima, da je porodica centar svega, da sve što radiš u životu i stičeš nema apsolutno nikakvu vrednost ako nemaš za koga da radiš. Filip je inače Sarajca, ali želi da ceo svoj život preseli na Zlatar, da se ovde oženi, da ovde radi, ovde živi. Videli smo da je veza sa ovom dedovinom i pokojnim dedom ipak nešto više. I nema dan, ne pomislim. Filip je u vreme korone pokrenuo turistički kamp na dedovini. Sada želi da ovde živi sa svojom budućom verenicom i da ovo imanje postane ozbiljno mesto za kampere. Iskreno, obnoviti dedinu kuću neće biti lak posao. Ova kuća je i ovakva bila krov nad glavom našem domaćinu dok je poslednjih 12 meseci pokretao posao kampa sa jednim od najlepših pogleda zapadne Srbije. A ljudi su počeli masovno da dolaze i uživaju na otvorenom nebu Otkovice. Moba na obnovi ove dedovine bit će kamperi i avanturisti. Zahvalan sam svim ljudima koji su se uprkos svojim privatnim i poslovnim obavezama odazvali Mobi za renoviranje moje dedovine. Ovaj tradicionalni običaj, nažalost, ređe ustaljen danas, ali mi mlađi želimo da ovim okupljanjem pokažemo da je to ipak moguće. Iako su svi iz različitih delova Srbije. Svi su oni došli na sopstvenu inicijativu i sa željom da se ognjište na mojoj dedovini ne ugasi i koja željno čeka putnike, namernike, rodbinu i prijatelje širom otvorenih vrata. Učen sam od malena da ako nekome mogu da pomognem, da naravno pomognem u kojoj meri koliko mogu, a ako pak ne mogu, onda da mu ne odmažem. I sam sam bio učesnik par moba kao mali. To je najčešće bilo plašćenje, baliranje, komišanje kukuruza i tome slično. I evo sada kažem, kada sam postao samostalan i zreo čovek, doživeo sam eto da ljudi koji su podržali moju priču, koji su pogledali negde prilog na internetu o tome ili pogledali neki klip ili intervju, da se sami jednostavno ponude da dođu da budu učesnici mobe, što mi je izuzetno drago. Ali sa druge strane sam video i ko su mi pravi prijatelji, ko će se odazvati mobi i dati svog nekog udela u celoj
priči i uopšte radovima koji su planirani za sve ove dane. Od prvog susreta jedne daleke zime, Filip i Zlatarsko jezero kao da su postali nerazdvojni. Mi dolazimo, nameti, sneg, bandera, čašica se vidi sad. Mi smo sišli do kuće peške, to je bilo možda neki pola sata. Kako sam ušla, naložila vatru, Filip je zaspo, spavao i moj tata kaže, da li je dobro ono detetu, što volko spava? Ja kažem, tata, on uživa. Penjemo se na brdo ka selu Ojkovica. Počinjemo prvi dan radova. Dok mi budemo sređivali dedovinu, kamp će i dalje raditi, pa očekujemo i goste u toku ovih dana. Ajmo, moba! Hoćemo da radimo ili samo duživamo? Vi ste došli i duživate. Mi smo odradili. Jeste vi sva odradili? Gasnite, gasnite! Pa šta je? Šta je sad? Nema nazad sad. Na mi kasnimo nam. Za dobre radnike nikad nije kasno. Ja ne znam šta da kažem. Da ste vi spremni, šta? Gde si? Dobrodošao. Bolje vas našao. Ajmo tu dedovinu da... Ćao. Da izudaramo. Da izudaramo, hoćemo. Ćao, pa ja. Ja sam Filipova majka. Poštovanje, majka. Pazite, sad ćemo da vam dedovinu potpuno srušimo i iz početka idemo. Može? Filip je sa prazne dedine livade krenuo u turizam u vreme korone, idejom da će neko hteti da plaća pogled sa imanja koji su mu ostavili preci sa majčine strane. I to je uspelo. Njegov brat od strica iz Rajca koji je došao na mobu mi pomaže da sklonimo tone opreme za kampovanje i gomilu šatora. E, a kaži mi, molim te, ti si brat od strica, tako? Kakav je on bio, pazi, sad se kući kao domaćin. Bavi se poslom. Kakav je bio kao mali? Poliras. A? Poliras. A kakav je bio stvarno kao klinac? Bio je nemiras. A to ti pita. Je pravio gluposti, a? Pa pravi je. Možeš se vidi, pa sad. A kaži mi, da ste dolazili ovde na ovu dedovinu zajedno? Pa ja nisam, on je dolazio ranije, ja nisam do pre jedna 4-5 godina. Ozbiljno? Da. I šta ti je bilo da se desi, da se pojaviš ovdje i da kreneš dolaziti. Pa pokazao mi je predele, jezero, pa me je to privuklo. Za ovo mesto se preko interneta brzo čulo. I sada sa svih strana Balkana svraćaju ljudi da provedu dan ili dva pod šatorom usred prirode. I samo spavaju, gledaju predele i odmaraju mozak. A ovaj kamp je tek na početku svoje izgradnje. Thank you.
Ova dedina kuća služit će našem domaćinu za smeštaj kako bi što više vremena mogao da provodi ovde, od proleća sve do rane zime. Najnoviji model zlatarskih čarapa možete poručiti preko moje dedovine. Evo, pogledajte. Divni modeli, univerzalne veličine, ručni rad. Sad verite! Sada kreću problemi na mobi. Znači, mora da ga izdignemo tu. Nas nam je bukvalno santimetrom možda. Ček, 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 ček. Ja ga usmeravam. Samo polako. Samo polako. Polako. E, malo niže. Pazi pločice. Pazi pločice. Pazi pločice. Ej, polako, polako. Mnogim ljudima koji će ovih dana pomagati, Filip je bio prvo domaćin na kampovanju. Bane, kako si došao do njega ti uopšte? Kolega mi je preneo da je video na Instagramu. Sad se setim. I tako si došao do Filipa? Da. I sad si na mobi nosiš po 100 kilo u komadu. Tako je. I ovo je već četvrti... Svojom voljom, da se naglasi. Četvrti put da dolazim. I uskoro ćemo vrati da malo, postane vrati ovde malo. Prijatelj. Ovo ti je jedinstvena prilika da se posvađa. Pa ne, je li on inženjer? Ne. Nije. Ali daći sve i sršte. Ne, vidim da imate, znaš, 3 stepena tamo, 12 cm ovde, 0,77. Moramo štok izvaditi. Ček sekund. Pustite mene, ja sam brži i spretniji. Ja da se pitam, ja bih ga tu da proteru. Čiji je to ormar, Filip? Ajme. Ovo je od pradede. Od pradede? Ajde, polomite ga ako nemate što pomoći. Jel pamtiš pradedu ili je umro? Kako ga ne pamtiš? Pamti, kakav Dobre. Je bio? Kažu da je bio vredan ovde čovjek baš u ovom kraju. Jedan je od učesnika ovde zajedničkog izvora. Ne kaže, veći deo on prokopao. I kaži mi, sad kad ti ovako ovo rintaš, juriš tamo, kopaš, praviš i to, mislim, jel smatraš da nekako, što kaže, časno nastavljaš neki niz radnih ljudi, naravno, a? Da, da. A kaži mi, šta su ti rekli tvoji, na primjer, šta ti je majka rekla kad si završio čovjek fakultet? Svi su me podržali za ovu ideju. Čekaj, niko nije rekao da nisi normalan? Ne, rekli su mi drugari, par njih iz Beograda, da, da. Da si poludeo? Da, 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 kao svi beže u Beograda, ti iz Beograda. I to u divljinu, ajde, nije sad neko prigradsko naselje, nego baš... Ovde, što kaže, u Vojkovicu. I čekaj sad, ti si nakupovao ove šatore, to, ko nema šator, ti mu to tako najviš. Tako, ja mu rentam to. Tako. A ko ima, on ima. Ko on ima, on samo plaća noćenje i boraviš u taksu. Radovi na ovoj kući neće biti mali, već naslućujem probleme. Budžet koji donosi moja dedovina, on jeste pokretački, ali on ne može da završi sve, nema šanse. Ono što smo Filip i ja, mislim, svesni... Filipe, Filipe, ne čuje. Fasada, nema šanse. Znači, da se uradi kupatilo, da se izbiju prozori vrata, da se stavi novo, da stave novi podovi, da se okreći, kupatilo nije malo, tu para nema. Možda malo da se osveži nešto, ali... Nema šanse. I kad radite svoje dedovine, sve bacite na papir i obavezno dodate 20-30% preko, jer i ovde kad planiramo i bilo koju dedovinu, uvek ode budžet tamo gde je neplanirano. Tako da, šta je tu, molim lepo, ali počeli smo. Njega isto treba latvica. Turizam, to će za mene biti nepoznanica dok sam živ. Gore ljudi dođu, šatori, spavaju u šatori. Filip, donese ovo, valjda neki onaj, ne znam, kamiončić, šta donese? Ljudi, kupatilo i WC, na sred ovoga. Oni gore spavaju, dišu šta rade, onda siđu ovde, tuširaju se. Ja, evo, da vam prikažem, da ne bude posle, izmišljao je Milan. Evo, uđite da vidite šta je čoveku današnjem turisti dovoljno. Zaintrigiralo me ko su ti turisti koji ovako putuju i letuju. Evo mi ga, moj fotograf. Evo ga. Šta radiš ti ovde? Da šta nosiš to? Evo, šta ti je to? Došlo malo. Degustira se, da probate domaća kruška. Domaća. Jao, sad čim završimo razgovor, sledi onaj najlepši deo. Ti fotograf, je? Ja sam fotograf. Pa šta si radi ovde? Evo, došlo malo da odmorim, da uživam i da fotografišem ovu divnu prirodu.
I juče si došao, prespavao si? Sinoć smo, da, došli, malo smo prespavali. Pekli smo roštilj, danas talandara. Jaja, sve po redu, vojvođanski. A odakle si ti? Iz Kaća. Iz Kaća. E, a kaži mi, koliko često imaš naviku da tako kampuješ, jesi sad kod Filipa to retko radiš ili... Ne, svaki vikend. Trudim se što više da budem u prirodi. Kad god mogu i kad god imam slobodnog vremena, pokupim se šator, ekipa i bežimo u prirodu. Ovo mesto, Filipova dedovina za ljubitelje prirode, je baza na dan dva i onda dalje u nove avanture širom Balkana. Pozdravite mi Kać! Radovane, zgazit ćete! Idemo! To su ljudi iz Kaća, čudni ljudi. Prođite, nema veze. Jer uvek kad se magla pusti na televiziji, znate, tad izlaze zvezde, ono neke, znate, da li je Drako Čolić, Lepa Brena, ne veze. A meni kad puste maglu, meni kolega Radovan se pojavi sa detetom. Gde si je? Gde si je, Radovan? Pa šta ima? Jesi mi dobro? Odlično. Ti? Je ovo kamperka? Jeste. Opa, malo sam jela banan. Pa si ti kamperka, banan. Zdravo, čao. Ćao, čao. Poštovanje. Poštovanje. Jeste prvo kampovanje? Prvo sa njom. Joj, pa ti si prvi put. Znaš, prvi, obavili smo prvi put s ocem na jutrenje. Bravo. E sad smo obavili prvi put s ocem na kampovanje. I s trudnom majkom na kampovanje, tako da smo to obavili. Jo, vi ste potpuni šou. Dođite kod nas, samo te vidim. A, kaži mi, za one koji gledaju televiziju Balkan Trip i putovanja, sigurno prepoznaju Radovana koji kombijem putuje po celom Srbiji i Balkanu. Šta kažeš? Znaš Milančeta. Gledaš ti dedovinu? Jeli? Kako ne gleda? Ha? Gde ti je pas? Pas ostao kod kuće. Kad smo krenuli na put, on je gospodin kidno, otišao da se okupa negde, ja ga tražio, nismo mogli da ga nađemo. I otišao onda ja kako beše se zove? Veso. Veso, Veso. Veso. Da. Gde ti je Veso? Veso si izgubio? Veso je taman u njenoj ravni, onda se ljube redovno, znaš. Ne zna se ko koga više voli da ljubi. I čekaj, vi ste proveli ovdje jednu noć? Za sad jednu noć, sad idemo dalje, vidjet ćemo gde ćemo, da ćemo se vratiti, noć ćemo se opet ovdje ili idemo, tu ćemo negde da se motamo po zapadnoj Srbiji, sad ne znam gde ćemo tačno. Gde nas put navede, idemo tri noći, je plan, to vežbamo za letovanje, plan je da odemo u Grčku, da kampujemo 10-15 dana s njom, pa da vidimo kako će se snaći. Ovo je prvi put bio da smo znači, ovo je ona prava porodica iz filmova koja ide kombijem, pa kamperi, pa ovo, je li tako? A? Pa trudimo se. Kako se ti zoveš, kaži da te svi odbavite? Ja sam Đurđina, kaži. Kako ime, čarobno. Jasno, idi lepo se provedi u svim živim kampovima na svetu, ali ti jasno? Da bi se lepo gledaš, važno? A ti Milančino se pridruži nekad svojom porodicom. Doviđenja, naravno. Može. Lepo putujte, idemo da obiđemo dalje. Uživaj. Hvala vam. Javite kad stigne prinova. Hvala se da se lepo da sredite ovo Filipu, a? Hvala Bogu, bit će fenomenalno. TV autor i avanturista Radovan Kovač je iz Vojvodine i obilazi ceo Balkan. Njegovo životno iskustvo će verovatno jednog dana postati roman za nove generacije u kome će opisati kako se to živi punim plućima. Ima pita? Ima. Daj ja to da probam. Ko je to pravio? To keva pravio? Ne, pravila je komšinica koja je inače profi kuvarica. Ozbiljno? Šta je to? Znaš koja je razlika između pite i gibanjice? Ne. Gibanjica ti u gradu, a u selu ti je pita, zato što svako pita ima kore, pitaš ima sira, pita ima livoga. To ti je razlika. Znaš šta? Čekaj ja negdje tu da se zabodem. Ove... Evo ti panj, evo ti stolica. Evo panj, panj. A kako mi vidi jednu stvar? Ovo je sad malo i čudnjikavo to da dođete iz Beograda ovde. Ušta sad izraste prijateljstvo, sad ideš ti iz Beograda da tučeš put 300 km. Malo, je li tako? Tako je. Mora da ima nešto. Tako je. To je sad familija. Pa više nije drugarstvo, to je sad. A kako je počelo to povezivanje da vi
kažem, korak po korak dođete do toga. Evo, sad ću ti kažem u rečenici. Da. Ljudi dođu na Filipov breg kao gosti, a odu kao prijatelji. Tako funkcioniš. Tako funkcioniš ovaj kamp. Ali vidiš koliko je tu prošlo stotina ljudi. To su ljudi koji su prvi put došli, poklopila se energija, jednostavno kliknuli smo i sami su se ponudili. I to je to. To je hemija. Jel vama kad ste prvi put videli to od njegove slike sa ovo, jel vam bilo malo čudno to način tog boravka? Da, naravno, meni se to najviše svidelo. Mm-hmm. Tako nešto smo i tražili, nisam mogao da verujem kad sam video da postoji. Zato smo i došli i kad smo videli sve kako funkcioniše, šta želi da napravi ovde, totalno podržavamo i hteli smo da pomognemo maksimalno. Zato smo i došli. Jer ja mislim da ovo je jedinstveno, ne znam da li si ti negde biće putovati. Mm. On je inače radio na kruzeru dosta godina i proputovao je sve taj video. A gde si bio sve, gde si putovao? Pa mislim sad da ti nabrajam, ali uglavnom skoro svi kontinenti. Znači ova ostrava si video, ova da, egzotična da, je sve? Tako je, Karipska sva ostrava sam obišao. Znači ceo svet? Pa da. I došao si na Ojkovicu. Došao u Ojkovicu, brate, završi. Na kraju Ojkovica lepša od sveta. Da. Akcioni film Obnova Ojkovice je u toku. Zapazio sam da ovdje imaju poseban sistem rada. Radimo preko svake mere pa jedemo na 3 sata. I tome se pridruži svako nov ko stigne na mogu. Ja sad vama da kažem, najveći problem ćemo imati sa unutrašnjim vratima. Da to sredimo. Da, 100%. Kriva su. Nešto su krivi, krivi su zidove i tanka su vrata i mi to svojim znanjem koje mi imamo, to će ostati najgore. Na ovo imanje se sada vraća jedan mlad čovek, a sa ove dedovine je čitava Filipova familija sa majčine strane krenula u svet. Desetine su odlazile, a jedan se vraća. Priča srpskog sela. A kažete mi pošteno, jeste mislili da će se ugasiti ova dedovina? Ne. Niste nikada... Ne, ja sam od malena uvek za zadušnice tu smo dolazili, čak što više po snegu kad... Ovde su veliki nameti, ovde su velike struje, veliki vetrovi. Nameti budu nekada toliko da pojedini delovi se vidi iz zemlja, a pojedini čašice samo od bandera. I ja kao mala, Filip kad je dolazio, on je išao tu, idemo na groblje, dolima staro jedno groblje, porušena je crkva, ali za Petrovdan se slavi ovde. Mi smo bili prošle godine... Naše domaćinstvo, mi smo se dogovorili, braća, sestri, to da preuzmemo kolač i da budemo mi domaćini, tako da smo za Petrovdan prošle godine. Ove godine mi je brat ovaj dole što živi. On je uzeo kolač i još jedan dečko tu iz sela, iz Batakovića, Boban. Tako da mi smo nekako uvek povezani nekako, tu smo. Da, ne postoji opcija da će se ugasiti dedovina. Da, dobro, sad tek pa... Filip kad je došao, nema šanse, ali u suštini je, znači, verovali ste da neće doživjeti sudbinu mnogih dedovina. Pa ja sam kao malo gurala da on poštuje patrijarh, čak što više i njegovog oca stranu. Da. On zna se za Rajački Vasre, odakle su mi svekrvi svekrva, uvek se... ide na kositbu gore, sa društvom i to se zna. Znači, nema odmora, nema ništa, to je gore tih par dana.
Čeka se da okupiš vešta. Znači, treba mi građanski lepak, majstori popunjavaju rupe i stavljaju lepak i mrežicu. Bliži nam se i kiša, ne može da nas promaši. Ko je zvao na čaj? Na susednom placu Filipovog ujaka isto izgradnja. Nisu kamperi i gradski momci, već iskusni radnici iz ovog kraja. E, kažite mi jednu sad. A je li težak život ovde kad dođu ona snegovi i ostalo? A on će ti sve reći. Joj, kako da je? Ne znaš kuće, ne sad neće. Pa kako izgleda zima ovde? Kad kreće zima? Volite. Pa možda nema 3 mjeseca zime. A, kad krene? Krene i gotovo. Pa nemoj, ej. Utovar ne može da očisti. Pa šta radite, nema mrdanja od kuće, sredite? Pa nema, dok ne dođe utovar, nema ništa, nema. Ova razdanja. I dokle bude, dovde ste? Da, da. Nanosi ono i to je haos. A vetar? Lomi? Lomi, nema ga danas, vojda samo da vidi šta se radi. Znači ovde da bude teras? Da, da. I tu će da pije čovek kafu? Gledao jezer. To bolje mu da ode u Beograd da se peseli. Šta ćemo ovdje? Znaš šta sam razmišljao? Imam ideju, klasičan srpski posao. Da kupim ja deo placa od ujaka. Neće on to da prodaju. Ma, možda bi iznajmio. Da napravim kamp da se zove Milanov kamp. I da tužimo Filipa za put, da ga blokiramo za ulazak i da ga poslovno uništimo i da mi profitiramo. Razumete? Pa ne može da uspiješ u tome. Mislite? Mislim da 100%. Što? Njegova dedovina. Šta, mislite da ne bi ujak učestvovao u tome? Ne, ne, ni slučajno. Ej, a onda nije klasičan predstavnik. Nije, nije. Poštovani gledaoci, ako ste očekivali da postoji neka epizoda bez kiše, pogrešili ste. Uživajte. Trebalo bi se negde skloniti ako krene nevreme. Lija, ja sam očekivao drugo vreme. Pa nemam potrebnu opremu. U, ovde ima neko. Neko ostavio patike. Izvinite, ima li koga? I ovde neko ostavio patike. Jel spavate, ljudi? Moja dedovina, gde ste? Jel spavate? Važi, nema problema. Ovo deluje. Deluje slobodno. Iskri su živi. Trosoban šator ima sve, ali nema čvrste zidove. A šta ću ako naiđe neka zverka? Moramo begati. A jel ima ovih medveda, lisica? Medveda ima. Ozbiljno? Ima, ima. Šetaju normalno? Lisice, domaće životinje, kokice, samo se upice prave. Brživo. A onih šakala ima? Ima, ali buda, ne znam. Ovde vukova nema mnogo, a? Pa ima, ima ih sad, ali vrlo manje. A je li ima neko iskustvo ovde iz sela da je sreo medveda, ono, oči u oči? Pa pre zimu su vidjeli gore iz nježaka ovoga kukuruza iz graže na brdu gore.
Medved? Da, da. A jel nosi ono ovako na rame ili... Pa ne znam, nisu ga vidjeli ljudi. Ovci ostavili kukuruzu u garaži, medved je došao iz njega. I odneo kukuruz? Pa malo dalje iz njega i jeo. E, nisu ni medvedi što su nekad bili? Pa nisu sve, pitam i sad. Sad kradu tegle medvede. Daj onda mi da vidimo da završamo vrata, da ih pakujemo. Dobro. Da ih popunimo purpenom gde možemo. I da slikamo Miloš keramičara da pošaljamo. To je već Bane, ja mislim, odradio, ali možemo okay. Da provjerimo. Ali prozore. Da, moramo i kajlice da vidimo, kajlice sredimo. Moraju, da. Prozore da popunimo možda s polja. I moramo ove zidove da vidimo da... Ništa, ajde, Rile i ja da završimo šut. Mi smo ovaj materijal doneli, čega sve ima. Majka će da dokupi lepak. I, brate, mi možemo da šmirglamo zidove. Realno. Moramo da vidimo isto da popunjavamo tamo gde još treba da se popunjava i da se suši. Znaš, gde god da su ostale velike rupe, moramo to da popunimo, da može da nam se suši, da kasnije možemo da gletujemo lepo sve i to. Okay. I moramo nekoga da nađemo da krene, mi ćemo sad da skratimo vrata, dobro. Neko da vidi da krene da zafarba vrata, pošto sa strane kantovi nisu ofarbani. I ovde vidiš na štokovima isto nije ofarbano, znači to će neko morati da uvati da pređe, da, da pređe osnovu. Da kažu, uopšte, kad ih a koliko mi četki treba? Ja tu imam jednu četku. Vidjet ćemo, naći ćemo neki valjčici. Pa daj sad da zovem Biljanu da kupi zbog toga. Ne, ne, trebalo bi da imamo dovoljno četki i valjaka. Ja sam tu našao samo jednu novu. Ima još, pogledat ćemo, tu ima sigurno. Okej. Stalno nešto od materijala zafali, nestane, potroši se. A kada ste u divljini, do prodavnice vam treba čitava večnost. Zato kada budete obnavljali svoju dedovinu, spremite se na to. I nemojte se nervirati, uvek će se to dogoditi, ma koliko da ste spremni bili. Mali uvek je govorio kad bude odrastao da će se baviti nečim, da će da upoznaje nove ljude, tradicije i kulture. Da će biti stalno u nekom pokretu i stalno neki tempo i tako da... I to od malena tako priča? Da, da. I na kraju mu se ispuni želja, dolaze razni ljudi. Da, on je prošle godine za Božić izrazio želju da bi voleo, pošto je puno bio vezan za mog oca, koji nažalost nije živ, i izrazio je želju da bi voleo nešto na dedovini da napravi. Ja sam to naravno podržala, jer sam ja vezana bila za oca puno. Tako da, mislim da će uspeti. Ja sam tu dokle mogu i šta mogu, koliko mogu. Nadamo se da će uspeti. Ja verujem. Ja verujem. Ja se ne nadam. Ja verujem u njega. Dedovina će dobiti novo kupatilo, dve spavaće sobe, kuhinju i bit će spremna za život budućeg mladoženje. Daleko smo od kraja radova, a bliži se sredina drugog dana. Mislio sam da će mi biti dosadan dan danas, ali sam na kraju našao nešto da radim. Kad nisam mislio da će ovako zabavno zanat raditi. Ne ide toliko brzo koliko smo očekivali, ali tako je uvek. Jesi se umorio, Rile? Nisam, brale, ću da sedim, uživo. Dobro, sediš kući za kompom. Pa sedim, sad malo meditiram, mozak ne radi. Samo status. Sad je ovaj front end, nije back end. To. Ja u principu nemam pojma šta se ovde dešava, znači ja sam pomoćni momak, radim šta mi kažu. Čini mi se da je dosta završeno.
A čini mi se da ima još dosta posla, ali momci mnogo dobro rade, bit će ovo završeno na vreme. Danas koliko možemo da završimo zidove, da završimo vrata, prozore i da vidimo ako možemo da pripremimo sutra za krečenje. Posle što tiče keramike, mi smo već pri kraju. Ostali su još pragovi neki da se dovrše, cokla i sasvim je zadovoljavajuće tekao posao od početka, evo do drugog dana. Nadam se da ćemo to danas priterati kraju, eventualno ujutro ako nešto ostane, to je to. Verujem da zajedničkim snagama možemo da postignemo sve da završimo u roku. Tebi su ulazna vrata bila ovdje. Moram ti namestiti ovako vrata da budu na ovoj, bila, da. Na ovoj ivici. Pa da, da, da. Dobro, i idem ih na pločice dole. Ima silikona, kako da odmah sipamo, daj silikonni tubu da odmah sipamo ispod vrata. Između onih na mobi koji su odavde iz ovih krajeva i onih koji su došli iz Beograda i Rajca, pokrenula se polemika da li prodavati dedovinu ako je niko neće obnavljati, moralna dilema. Prijatelj, nešto koliko ima ovakve skuće ovdje? To je strašno. A mogu da prototajem? Skuda je tila, nije samo ovdje. Moja žena se trudi da nasede što više ljudi ovdje, znaš. I ona cima ove ovdje skoro sedeoce. I meni je jasno, mi neće da prodajem dedovinu. Znaš, meni je to okej, dedovina, kako ja prodaš? A s druge strane, ta kuća propadne. Niko tu nije, niko ne loži vatru. Dođu zima i minus 20. Kuća nije. Stvarno jeste dilema. Neki misle da nije dobro da propadaju kuće, a neki da je bolje sačuvati pa makar praunuci za 50 godina obnavljali. Šta je starije, kokoška ili jaje? Nisu ni ovdje u Ojkovici kraj Zlatarskog jezera zaboravili da moba služi za zabavu, da obnova dedovine mora da se pamti kao veliko druženje i emocija. Nadomak Zlatarskog jezera smo gde je jedan momak od svoje dedovine pravi turistički kamp, a moba ima još samo jedan dan da završi obnovu kuće. Sine, ne javlja se Miloš Keramić. Ništa, što ćemo, onda sad organizacija, ova dvojica iz Milanovca ne dolaze. Znači koliko nas ima, 2, 4, 5. Deca mogu da iznose šut, da slažu alat. I onda da krenemo ovu kuhinju, da išmirlamo što pre, da se to očisti, da možemo da stavljamo laminat i da krećemo. Danas je na meniju srneći gulaš od srnskog buta, koju moj otac ulovio. On je znači lovac i ribolovac. Konkretno srndač je pao na planini Rajac, odnosno u mom rodnom selu Gornji Branetići. A uz njega ćemo dodati svinjsku plećku. Dok su se svi tresli hoćemo li stići sve na vreme, domaćin nije sumnjao. Lagano je kuvao. Svi za njega kažu kakav temperament, živeće 100 godina. Inače, ja obacujem to meso divlje svinje, ali trenutno je nije bilo u zamrzivaču. I od pečura kad sam pronašao samo šampinjone, jer smo relativno skoro pre par dana nabrali vrganje i nisu stigli dovoljno dobro da se osuše. I nekad otac i ja, eto, volimo što kaže za svoj gušt, da stavimo crnu trubu također su. Muzika.
klasika, ono povrće, proprži se crni luk, ubaci se šargarepa, celer, paškanat, sveža paprika, malo paradajz sosa. I na kraju se soli biber i evo pečurke pri samom kraju da se malo ukuvaju. Kamperi nasred Ojkovice po šatorima došli da gledaju u lepotu prirode, a meštanima ovakva priroda i planinska zemlja kao da su muka i posao za ceo život. Šta rade od vašeg sela ovo? Pogledajte! Pa ovi kamperi! Pa ne znam, otkuda! Pa ne može to ovako! Pa ne može. Pa ne može ovako! Pa kad je ovo bilo da narod pava na ulicu? Pa češaj, ti si mene poznat! Ne, čini vas! Pa šta, preko televizija te gledala, more, šta? Ti mene nisi! Ušta mi ovaj rad? Ne, ne, on je pao dozgo sa planine. Pao, pao, a to. E, ovde, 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 kuća. Kako se, koja kuća? Ova, ovu dole. Stvarno? Ne, ne, ona tamo, ani, ovde, ne vidi tu, tu, tu dole. I kako je živeti ovde na ovoj planini? Mučenički život, mogu da ti kažem. Mučenički život. Ko je može da, ko je mlad može da, a ko je star ko ja, ne može. Nema snage, a mora se. Radi moj sine od moji 76 godina, ko da mi je 30. Nema dana da niste radili? Kaki, nema dana. Ja samo ono malo što spavam. To mi je slobodan dan. To kažu, samo duša zna. E, vala da znaš. A šta ćeš, takav ti je seljački život. Nemaš kud, moraš da izdržiš tako i u to. Nemaš kud. A kad, su, kad je ovakav brdski taj život, jel dođe neki put dan da, da čovek kaže šta će mi ovo ovako i šta mi je trebalo? Dobro, to možda mlađi kažu. A mi stari smo navikli na tu tugu, na tu rad, na taj fizički i nama je sve to svejedno. A kažete mi da ste vi ovde u ovo selo došli kad ste se udalili? Ste jesam, jesam došli. A odakle ste došli? Iz Jablanice. A to isto mesto tu? To dolje Zlatibor. A, Jablanička, a, da, ova, da, Zlatiborska? Da, Zlatiborski, ja, da, od Đurovića. Znači, vi ste došli sa Zlatibora na Zlatar? Da. A ljubav, ne pita granice. Ne pita gde si. Da li u trnje, da li u lepotu. Ne znaš šta je ljubav. Čudo. I koliko god da neko dođe pogleda da je ova priroda prelepa, ovde je u stvari i život mučenički. Ja šta moje dijete, šta nije. Jo, i kopala sam, i orala sam, i sijala sam, i naživljala se svega, ali opet život neki takav je. Držite neka sila. Bajda je Bog zato odredio svakom. Dokače. I kažete mi, jeste za svojih 70 i koliko godina, jeste nekad vi kao turista putovali ne? Nigde, sinko, dalje nisam ti išao. Dobro, išao sam u Beograd, samo jedino sin, kad mi je ovaj mlađi služio vojsko. E tu sam na zakletu i nigde više. Imam puno rodbina i u Beogradu i sa strane moje i sa strane muža, ali ne moš ti kad živiš na selu. Ti ne moš zoveš odavde 2 kilometra od kuće. A kad imaš stoku, kad imaš obaveze, kad ne, a pogotovo nemaš koga da ostaviš kući. S jedne strane, imati ovakvu zemlju je blago, ali složit ćete se da je to posao za mlade, a ne stare ljude. 24 hektara mi imamo šume. Ste ozbiljni? Da, da, 24 hektara, posjedamo samo mi. Sve imamo dolje imanje kod jezera i davali, prodavali smo i placere. I ta šuma, vidiš ovo, sve što vidiš, to je, vidiš znam ono brdo ovo odavde, e sve je to dotlen naše i ovo i gore i tamo preko brda i ovo gore i sve. Uvek sam se pitao, baka Stojanka, kako izgledaju tajkuni, ovi što drže mnogo zemlje. Da, ali treba raditi, sine moj. Da. Ja sam čuvala ovce, nuda, a sad ne, da vežeš oči, ne možeš da prođeš. Nema zaraslo, nema stoke, nema naroda. Nema na... ja sam željna da prođe nekoguda. Da popričate mu? Da popričam. Pa, znaš kako čovjek živi sam. Sin putuje se na posao i dolazi. E, ali ima kuću u varoši, ona moja suprugu ima i sin mu dojeto ti išao u školu. Deca na studijama, da. Da. Jeste vi vidjeli medvede uživo? Jesam. A je ovuda prošao. E, ovuda. I tu i ovde i otišao gore. Znaš koli, ja kad sam naišao na trag, ja sam mislila neko stavljao neke tanjire. Šta je ovo sunce ti poljub?
Joj, medved. Pa skoro. A lupa srce. Pa skoro ovde ima jedan, ovde kod asfalta prema Jasenovu, ima garažu. Odneli mu kukuruz? I kukuruz mu odneli. Hoće da odnesu. Izvukli iz one garaže. A je lupa srce kad ste ga videli, a? Pa, sve to domaće. Ništa, mene svejedno. Da li je naišao vuk, da li lisica, da li medve, da li... Da li krava ili pile? Ma ništa, ja to sve to nama. Sve to domaće sad. Ras u šumu, sve. Crne, to no da idu kogođ koze. Po 10-12 ih zajedno. Jelen, sunce, tjar, znaš koliko ima rogove. Jebem ti da se prestraviš. Svako dobro. Stanka, ma ja te gubite poznam... sa mnom vreme, gubite sa mnom vreme, ide da radite nešto, niste ništa radili. Dok ste se im da ručat, ide na posao. Ajde. Ćao, ćao. Pozdrav, ćao, baka Stojanka. Zovem vas za onaj posao, važi? Za plac, čujemo se. A, uj, pa kako ne? Kako objasniti ljudima da počnu da kreče? Umor stiže sve. I sada mi se čini da je ovaj ritam radova siguran put u propast. Neće tu biti laminata. Neće biti tu. Pošto ono će li na betonu? Šta je ovaj? Ljudi, što bi se ja nervirao da se razbolim? Kad mogu, oni mogu i ja. Sve prosto. Hvalit će se dok je u tanjiru. Opa, da date ocenu. Ništa, prvo da nazdravimo po jednu za završetak radova, Bože zdravlja. Ajde, živaj sa srećom. Ajde, zdravlja. Boga ti zdravlja. Tako da sam supozno sve. Izvinjamo. Zadovoljstvo im ostavim. Izgleda da domaćinova filozofija da se ni oko čega ne vredi nervirati unapred funkcioniše. Radovi polako dolaze do kraja, a kako to niko ne zna. Mi smo ih ostavili do kasnu noć, obećanje je bilo da ne brinemo da će do jutra posao biti završen. Ajde i to da vidimo. Sljedeći dan je dan da se odahne, da se zabavi i odmori uz najlepši pogled na Zlatarsko jezero.
a ovi dani će biti upamćeni kao dani male kamperske mobe na Ojkovici koja se borila i izborila za još jednu dedovinu. Koliko si ti sad daleko od svog sna, a koliko od dedinog? Ja svoj san trenutno živim, ali naravno neću prestati da sanjam. A što se dede tiče, mislim da se njegov san delimično ispunio, ali smatram da će tek biti ispunjen u trenutku kada se budemo ženio i zasnovao svoju porodicu. I kad ja tebe pitam, za 10 godina ja prolazim pored jezera i rešim da svratim, šta misliš da ću zateći ovdje? Zateći ćeš mene, suprugu i minimum jedno dete. Dobro. I zateći ćeš pored kampa, odnosno ovog, da kažem, šatorskog naselja i neke brvnare. I to bi trebalo da bude jedna slika koju ja ovde vidim sa kapije kad dreknem na dole. Tako je. Nek ti onda bude sa srećom. Hvala puno.